Garam neki, ja se našao na ovaj. Ja nemam, ti imaš njegov fiksni. Ne, ja ga imam kući koji ću zaboraviti, ja sveća ti imao prošli kada ću zaboraviti. Seri, brate, nemam, razumeš. Zato mi ti imaš da lupa na prozi. Zašto ja, zašto sam... Mogu da skakim. Ja ću da zvonim. Ti imao lupa i na prozi. Pustimo neku muziku. Što je jako gadno je. Levi. Ona druga dva. Druga dva možda biraš koja ćeš, ja mislim. Da. Ja gledam Majin prozor. Majin ne je prozor. Ne moj. Ne, bote. Ne, ili ima. Dva. Čekaj, ili ima prozor. Prozor. Ili ima prozor, ali gleda na ovaj, dvorište. Koja dva? Ima prozor, gleda na dvorište. Pa eto. Koji kurac? E, a ko je zvono Nikoletić? A? Ovo tu desno, ajmo šta im posljedno. Ajde, ovdje, zvani, ovdje... Čekaj, unisono. Ja vidim, idu tamo, sad ću ga zovem. Čekaj, 3, 4, sad. Nemo, pa to su podstanari, retardu. Nemo, su oni podstanari, man. Izvini. Kako će go? Neće zvoni, nik isključuje telefon, jer sam mu se radi. Nik isključuje. Ma nema mu kuće. Ajde zove Saleta. A nema Saleta, ali za 5 sati uvečer, niko nema kuće. Ako ste vi nespremni, došli. Ja sam mislio će ovaj telefon neko ima. Ja sam mislio da će ovaj... Ajde zove Čaleta kuće i pita ga... Ne smem! Zašto je šamanski da ga zove za 5 uvečer? Wow. Ja bit ću mom, majke, a rada ne se radi da znači. Gara te premi onako, gara te legi pre stavu posto pole. Ko sam u kuće? Isto tako. Nemoj, vatrat ću te. Ajde, pita se nekog za broj. Čekaj. Čokorilo! Nemi salata broj, ja ću ga znači, vidiš smešno, ne? A što će za salata? On nema kuće nego. Ko ima? Ma niko, ti si imao. Pičku mater. A ti si imao isto. Pa ja sam imao na kol, razumeš? To je već odano otošno. Jedan u dinar leto. Sada ga izbili čak se čao. Sada sam okay, ajde, ja sam jako gladan. Ja. Ko je njegov? Njegov Instagram. Zvoni na to, zvoni kustoka. Mam, šta je uradio? Radio slušajući interfone, znam, to je uradio prošli put. Stvarno? Da. Ja ti ugasi telefon. Ono sveće. Ja sam imao, ja se nisam mogu da veći. Čokorilo! Aj, pusti nas, molim. Čokorilo, gladni smo. Ajde, neće vrodemo dok. A čuje to Garan, brate. Ne, nego ne smije. Zbitkin. Evo ga. To je? Palio se. Čukorilo. Čukorilo. Pusti. Ljude mi. Ajmo pali još sve svoje. Zna. Pali za dina ga čali, ti ga ne sam. Ejo, izuđe Maja. Izuđe Maja. Ajde. Ajde, čok si. Približi. Da pričaš ti. Čukro. Baš se. Baš. Čekaj, možda treba neki stoljnik. Treba stoljnik, nema pomoć. Nemoj, nemoj. Ne ima stoljnik.
Za koji ćemo stranu, da? E, Tamara! A Tamara? Evo mi čokorilo. Aha. Evo ćemo da jedemo i plavamo. Što je čokorilo? A mislim da nećemo doći, a pičko. Budale smo čok, to si zaboravio, je potal je lepa zove. E, ono mogu da... Ajde, e, Nikola, jeste ću. Ti sam znači, ali živo, ne? Ti sam ti, da. Čak... Čekaj, stavi se od stoljak, alo bre. A jebo te Sonje. A jebo ja te. Dakle, sam došao. E, ovo. Realno, jesi, jesi sad u pet posle pola, jesi se znao da je dobro. Lajmo se u pola tri. Do! Pao sam, sad ti pojavim. Dobro, ima. A sad sad te želiš više jebem, ti kjem. A sad mi nisu baš drago, ali nisu. Ja sam ostao na Facebooku, ne znam ko. Šta je se dobro? Čekaj. Čekaj. Kakav si novači? Već žena, izvini mamu ti jebem! Sam sam čekaj. Jadno, mogu da prestim da snimam.